Pozdrav indukcioni homeri! Pozdrav homeri! Zašto indukcioni leca? Sada ćete da čujete. Indukcioni proizvodi su postali vrlo popularni u poslednje vreme i zbog toga je Alfa distribucija nama poslala njihov najprodavaniji model, Safir. Zbog čega je ona najprodavanija? Vidjet ćete uskoro. Ali da se vratimo na to zašto su indukcione ploče postale popularne. Zbog toga što su lagane, što su pokretljive, znači možete ih nositi svuda sa sobom kada putujete, čak i kada idete negde na neko letovanje ili na planinu, možete staviti u apartmane, jako brzo kuvaju, izuzetno brzo kuvaju, štede struju, znači štede vreme, štede struju, štede snagu. Princip rada indukcione ploče objasnit će majstor. Dobro veče, Beograde! Kakav je lup. Kao gledam nešto tako. Novi glupo. Ok, homri, šalno stranu, bio sam primoran da uradim ovo, kažu cool je, cringe. Kako funkcioniše bilo koja indukcijna ploča i koje su prednosti indukcijne ploče odnosno na stavnu ringlu? S vremena na vreme, u industriji se pojavi nešto kao što se u industriji sijalica pojavila LED sijalica, koji u odnosu na standardnu sijalicu ima sve prednosti, dakle ima manju potrošnju, samim tim i manje zagrevanje, što je jako bitno, dakle na jednom kvadratu možda staviš više svetla i što je najbitnije, bolje svetlije, odnosno svetlo je kvalitetnije. E, takva je sad situacija sa indukcijnim pločama. U početku su one bile jako skupe, što je bilo razumljivo, tako je bilo i sa LED-om, ali sada su cene drastično pale i sada možemo da pričamo na nivou indukcijnih ploča, pogotovo kada pričamo o Balkanu. Šta je suština koje bilo koje indukcijne ploče? Jednostavno imate magnetno polje. Ono što prvo treba da proverite je da li vaše posuđe odgovara to nekom magnetnom polju. Ja sasvim slučajno kad pružim ovakvu ruku ovde desnu, imam jednu šerpu. Stara, dobra, lepa šerpa koja se prenosi iz generacije na generaciju. Dakle, nije vam potrebno novo posuđe, ali morate da proverite da bi to što je radilo, da li vaša šerpa, odnosno sud, je namagnetisan, odnosno da li magnet može se zalepi za njega. Ako magnet, bilo kako više, ovdje imam neko srzulence, magnet može se zalepi, to je to. Vaše posuđe će raditi sa indukcijnom pločom. Prednosti, kao što rekoh, manja potrošnja, daleko manja potrošnja, daleko brže zagrevanje, 20 sekundi vam treba da napravite kafu, bukvalno da probri voda. Tu gde stavite posudu, samo tu će da praktično bude zagrejano, odnosno stvorit će se magnetno polje. Ako stavite recimo da je ovo neki sud mali, sad zamislite recimo ovoliki sud neki ovde, u stvari što ima zamišljate, opet ću opružiti magičnu ruku desno i ovdje imamo metar. Ovaj metar služi da mi napravimo se jednu zanimljivu klopu, rezanci metar, ja to tako zovem, šalim se, metar nam služi da izmerimo ovu indukcijnu ploču. Uglavnom konkretno kod ovog ovde primjerka ove indukcijne ploče je 12 cm minimalna posuda. To je otprilike neka ovakva posudica i staviš ovu posudicu i samo će ispod posude da bude zagrejano. Ovde staviš ruku, hladno kao led. Podigneš na brzinu, jako brzo se to ohladi, skoro pa momentalno. Pipneš opet hladno, staviš metal, jer metalno jeste, i to se zagreje. Staviš veću posudu, isto to se desi samo u obimu ove posude. Kada kod obične ringle staviš kafu, ti uvijek biraš, znaš da imaš uvijek onu foru sa, na koju ringlu si stavio kafu, pa te onda keva smara ako si stavio na ovoliku ringlu, što nisi stavio na manju. Kupiš indukcijnu ploču, veruj mi, skratiš sebi muke, staviš ovakvu ringlu i keva, ali... To ti kažem, pobeda. E sad, kada pričamo konkretno o ovoj indukcijnoj ploči, ova šerpica za koju sam malo prekao prilike može da radi, ovdje ne bi mogla da radi, zašto? Rekog da je 12 cm ovdje minimalac, uzmete metar, uzmete namjerno ovaj šiveći metar, kapiram da svaka domaćica u kući ima bar jedan šiveći metar, ovo je nekih 10 cm, dakle ovo ne može da radi. Također, šta isto ne može da radi, opet magično vadim još jednu šerpu, koliko šerpa možda stane ovdje, nevjerovatno, bukvalno. Kad nju stavim, vidi se iz aviona da je više od 12 cm. I podigao sam i vidio se iza dola zagorelo. Leca. Međutim, šta je problem kod ove šerpe? Opet uzmete magnet. I mogli ste da vidite da se ništa nije desilo, nije se zalepilo. To u praksi znači da neće dolaziti stvarana magnetno polje i zagrevanja indukcijne ploče, jer je potrebno da imate nešto na što magnet može se zalepiti da bi došlo do stvaranja magnetno polja.
ima smisla. I ako ne razumete, nije bitno. Dakle, ako se ne lepi magnet, zato sam tako jednostavno objasnio, neće raditi. Ova šerpa neće raditi, ali ova je kao stvorena za to, ili neka malo veća od ove. Veća neka džezva itd. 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 Dok god se lepi magnet, to je to. Devojke. Upravo ova međusobna karakteristika posuđa i indukcione ploče, to jest njihova mogućnost da zatvaraju magnetski krug i stvaraju toplotu u dnu posude, a ne na samoj ploči, skraćuje vreme hlađenja nakon kuvanja. Pošto indukcione ploče prepoznaju prisutnost posuđa i njegovu veličinu, nema nepotrebnog zagrevanja ovih delova ploče na kojima se ne nalazi posuda. Sve indukcione ploče imaju takozvanu power boost funkciju, koja omogućava privremeno povećanje snage rada kako bi se sadržaj u posudi što pre zagrejao, i to daleko brže nego na plinskim pločama za kuvanje. Kada promenite temperaturu, indukciona ploča će reagovati trenutno, to jest nije potrebno vreme da se ohladi ili ugreje. Kako sada da ne budete oduševljeni izuzetno kratkim vremenom zagrevanja i preciznim regulisanjem snage? I sve to na hladnoj ploči za kuvanje. Ovo je san svakog kuvara! Prelazimo na tehničke karakteristike. Ploča od crnog kristal stakla, 290 mm puta 370 mm. Grejna površina, 170 mm. LED display sa 4 simbola i kontrolni tasteri. Visoko kvalitetni indukcijski kalemi. Podešavanje snage u 10 nivoa. Funkcije kuvanja tipa mleko, supa, kuvanje, podgrevanje, prženje i pečenje. Podešavanje do 24 sata unapred. Vremenska funkcija kuvanja za 180 minuta ili ti 3 sata. Funkcija održavanja temperature. Automatsko gašenje kada nema posude. Radni napon je od 220 do 240 volti, 50 do 60 Hz, a snaga je 2000 W. Mikroračunarski sistem čini ploču bezbednom. Ploča je jednostavna za upotrebu jer sve na njoj ima napisano. Sa leve strane su vrste tečnosti, a sa desne vrste pečenja. Sa donje strane je pozicioniran ventilator i 4 nogice, od kojih 2 imaju gumu kako ne bi klizao. Dužina kabla je 1,5 m, a težina je oko kilogram. Dobro bi bilo da ima svoju utičnicu i da je postavljena 10 cm od zida. Treba paziti da se ne blokiraju otvori ventilatora i da se drži na suvoj i ravnoj površini. Još jedna zanimljiva činjenica je da ploča neće zagrijati posudu za kuvanje koja joj ne odgovara. Čak i ako zaboravite da isključite ploču, ne postoji opasnost od povreda ili nezgoda, jer će se ploča sama isključiti posle određenog vremena, čak i ako ostavite posudu na njoj. Ukoliko ipak posudu uklonite, i onda je sve rešeno, jer bez odgovarajuće posude nema ni zagrevanja. Mleko ne može da pokipi. Ploča ne greje, indukcijski zagreva tečnost, štedeći struju. Sve ono što smo čuli i što je Duli ispričao je u stvari teorija, ali hajde da vidimo kako to izgleda u praksi. Dario, imaš neki predlog? Ja uvek imam predlog. Hajde prvo da probamo sa najobičnijom vodom. Uzet ćemo šerpu, napuniti vodu, staviti na indukcionu ploču. Onda ćemo istu tu šerpu, samo ćemo promeniti vodu, staviti na normalan šporet. Uzet ćemo štoperice na našim telefonima i videti kako se to uporedo kuva. Hajde da bacimo pogled. Hajde. Leco, kakav je zaključak? Pobednik je jasan, definitivno indukcijona ploča. Ali mi nećemo stati na vodi, moramo da proverimo sa još nekim stvarima. I pošto mi se strašno jede slatko, i tebi, ajde probamo sa čokoladom. Ajde. Kao što možete da vidite, deo čokolade koji je u šerpi se istopio, ali ova čokolada pored nije. Dula je spomenuo da na ovoj ploči ništa ne gori. Dano, sa čime možemo da isprobamo to? Najjednostavnije, papir. Uzet ćemo istu onu šerpu, staviti papir i da vidimo da li će da gori. Može. Kao što možete da vidite, papir ne gori. A Dano, šta možemo sledeći? Ja bi još jedan primer i onda možemo da završimo priču. A to je, ljudi, šta je ono najgore što može da vam se desi kada nešto kuvate? Da vam se razbije jaje i da vam padne po šporetu i da se onako skori. I onda koliko ti treba da to očistiš? Pa dosta. E, sad ćemo proverimo koliko treba ovde. Prosuli smo jaje.
i vrlo lako smo ga obrisali. Ono što je bitno kada je ova ploča u pitanju, to je da ne koristite neke stvari koje mogu da je oštete, znači abrazivna sredstva, neke sunđere sa onim tvrdim dole, već najobični sunđer, najobičnije sredstvo za pranje posuđa i samo lagano obrišete. Voila, to je to. I na kraju, potrebno je da znate da su se pojavile i kopije, verovali ili ne, indukcionih ploča, i to baš ovih ploča. Ako vam kažem da je cena u radnji ove ploče oko 5.500 dinara, ljudi, zašto biste kupovali kopije? Ono što je bitno kada je ovaj proizvod u pitanju, napomenuti da postoje ljudi koji se jednostavno plaše noviteta, ljudi koji jednostavno ne žele da razmišljaju o tome kako će nešto da koriste jer su se navikli na neki stari princip. Evo recimo moja mama, ona ne voli tako te neke novitete, ali ovo je savršeno zato što je sve nacrtano. Nema o čemu da razmišljaju, koliko će puta da pritisnu, da li će nešto da urade. Znači samo se prate slike. Za penzionere ovo je savršen proizvod. I pre nego proizvod dobije svoju finalnu ocenu što se tiče X-Home-a, napominjem da ovaj isti proizvod dajemo kao giveaway. Ono što vi treba da uradite za sada, to je da stavite like, ukoliko već niste, pritisnete subscribe i zvonce i zapratite nas na Facebook i Instagram nalozima. Tamo ćemo objaviti šta je sve potrebno da biste dobili ovaj fenomenalni proizvod koji je od ekipe X-Home dobio priznanje platinom. Naša topla preporuka, iako je realno proizvod hladan, ali ga toplo preporučujemo, i ono što cela ekipa može da vam kaže, to je da vas puno volimo. Pozdrav, Homeri! X-Home.